Nakon obustave tokom novogodišnjih i božićnih praznika od srede 17. januara nastavljeni su radovi na popravci i udržavanju lokalnih puteva, ulica i putnih prelaza na teritoriji opštine Novi Bečej, saopštila javno preduzeće Urbanizam i putevi. Posebnu pažnju treba obratiti na postavljenu saobraćanu signalizaciju u zoni radova i prilagoditi brzinu kretanja, stanju i uslovima kolovoza i frekventnosti saobraćaja na sledećim lokacijama. U ulici Vlade Kolara od Zmajovine do ulice Mila Čiplić, u Aračkoj ulici od Obelićeve do ulice Ive Milutinovića, u Štrosmajerovoj od ulice Rajkara Kočevića do Dolme, u ulici Petra Drapšina od Janado i Volole Ribara, u ulici Maršala Tita u zoni raskrsnice sa ulicom Narodnog fronta, u Čika Ljubinoj u zoni raskrsnice sa ulicom Jana, odnosno u zoni raskrsnice sa ulicom Narodnog fronta, kao i na mestima sanaci udarnih rupa na teritoriji nasiljenog mesta Novi Bečej.